I dobrodošli ljudi u novu epizodu, dobrodošli već u treću epizodu ljudi moji dragi, dobrodošli u Half-Life 2, ko nije gledao neka pogleda prethodne dve epizode, link će dole biti u deskripciji da gledate prvi deo, pa možete da pogledate drugi deo I tako dalje. Tako da sada ćemo da nastavimo tačno kako smo stavili I vraćamo se Mr. Freemanu. Da, brate, ne mogu da prođem, ja sam prilišću deblju. To je sigurno zbog onaj sedme što sam jao kod klinjera. Prije, još me ne slika za Facebook, sad još I oni da vide kako si se ugojio, brate. A svi znamo da ja najviše radim ovdje. Najviše ja radim, a niko ništa ne uzima za dobro. Aj, da pič! Juš, šta? Ovo je jako kritično mjesto. A, jebem, ti sunac ti je meni. A, majku ti, mrštom. A, zajebano. Dobri. Mrštom, ajde mrš, ajde mrštom. I kontam šta treba da radim. Dobre. A, nemoj me klat. A. Pa ti jo. Ko to je? Prestali su da me njakaju. A, majke mi spali. Ispod nabijem. Ne. Okay, Muka. Ne. Mrštom. A da li je realno se ovo dešava primene? Primene organizuju se. Ne mogu da si popnim ovdje. Popit. To bilo zastavio, jak I jednostavio. NE! Paksenik! Idemo. Tuš pa sam, pak je! Ok, idemo sada vamo, brate, znači, malo sam pričao čudno, ne znam šta mi bilo na trenutak, ništa sam se pretvorio nekog indica, brate, koji priča engleski. Pa, brate, sad je sve ok, vratio sam se među svoje. Šta je sad ovo? Ju, brate, šta sam ja uradio da moram ovakve stvari da radim? Kome sam ja skrivio, brate, ajde lepo javi se da ti lepo rešim sve probleme, da lepo rešimo račune, da ne moram da radim ova sranja, bre. Ovo je jako zajebano, bre. Ovo je jako usrano. Usran posao, ljudi moji dragi. Čime sam ja zaslužio da radim ovakve poslove, to ja stvarno ne bih znao da vam kažem, ali moram da kažem da sam u težim godinama. Što ja se tu kao nešto treba da se pinjem, da nešto da se cimam, bre, pa što ja da se cimam, koji djavo, kada ne moram to da radim? Ja mogu lepo da živim svoj život, normalno, miru, sklopu, razumeš, I da me boli tuki. A ne, ja moram da se ovdje cimam sada toko nekih sranja, jer sam morao neka jaja tamo da ubacujem pre 15 dana. I sad zbog tih jaja se otvori neki portal jer nisu znali da to sadrži neka sranja. I što se dešava sad, majke mu gospodine? Dobre! Ok, voda se diže, a sranja se još više dešavaju. A, sada mogu lijepo da uđem vamo. E tako. Tako je...
To sad sam uspio ovdje da prođem. Evo ga. Da vidimo i gdje smo sada. Ju, brate, šta se... Ju, gdje sam se ja sada zagubio. Opet neka rupa, opet neka sranja. Ajde, možete to. Ajde. Fuck sake. Ja sad ne razumem zašto ja ne mogu od... Brejo, nemoj da me nerviraš je ovog što igra meni, brate, nemoj da me nerviraš, bi, jako sam nervozan kad me neke stvari ovako iritiraju. Ajde bre! Jo, brate, znači ne mogu da verujem. Znači ne mogu da verujem svojim ušima i očima. Da se meni ovakve stvari dešavaju. Ja, kralj. Brate, šta? Ja sam najveći kralj bre u kraju. A vidi šta ti se... Ja, vidi brate, uspio sam. Ljudu jaja. Ajde vidimo šta. A ovdje kod ti je neki samo obični karton city. Inače, izvinjavam se što šušti. Malo pozadini. Inače, uskoro nabavljam bolji mikrofon, jer imam malo problema sa mixetom i mikrofonima, ovi već dosta stari i sve to malo otišlo. Tako da očekujte, eventualno za 2 mjeseca, to je uskoro, kažem uskoro će brzo, ti 2 mjeseca. Znači neki kvalitetan, jebem ti majku da ti jebem, će biš tamo bre, nemoj da ti sada ja tu izidim sve po spisku. Pa nemojte bacati ove helikoptere bre, nisam brate tražio da se šišam. Pa budem tražio da se šišam, zvati vas kasnije, nemojte da mi tu vrtite se oko glave. Sam ja rekao lepo da se ne smara. Fuck. Ja sam ih pobio brate kao James Bond. Nisam ih ni video, a pobio sam ih. A bre, sam rekao da me ne slikaš na Facebook. Jesam li ti rekao bre? Jesam li ti jebeno rekao da me ne slikaš na Facebook? Ti sam rekao da reću bre jebeni haircut. Nemojte mi smarati bre, ja sam ovdje ozbiljan čovjek, spašavam sranja, a vi tu mene tako neozbiljno shvaćate, ja to hoću da prođem, a vi tu mene smarate nešto. Kao, vi ste tu neke baje što me napadate, a? Ne možete tako da se zjebavati sa njom, ajde mršte mu. Pitam se samo gdje bi ja trebao da idem ovdje više. Znači ovo, ja znam da je jako komplikovano mjesto, niko mi je pričao priče, kaže kao, brate, znači ono, jako ti zajebano ovo mjesto. Kad budeš došli tu, brate, znači moraš da se paziš, brate, znači ono, haos. Ja sam njemu rekao, njemu rekao da ja, ono, bez ono, bre, šta je ovo toksična sranja, bre. Jebem ti, šta se on liku desi. Uglavnom, on je meni tamo nešto rakenio, ja sam njemu rekao, važi brate, da pogledaj ti oči bile svete na lepim informacijama, korisnim, dozimo bucket, dozimo ice bucket challenge, s ciglom, ok, hoćemo za ice bucket challenge. Radit ćemo ice bucket challenge, ili ice milk challenge. Okay. Ej, ja biš.
What to do here? Питам се я сад. As gamers at least се питам. What to do here? Шта, како, како, шта? Ja, I am free. Ja sam bre slobodan čovjek, ja ne zavisim od ovih stranja tu. Не знам што толку дижи прко ко мене, ја брате, стварно не знам кога што са ја толку важен ова. Што е си добро? Ју брате, значи ова сранја, сеќам се ових сранја. Морао се да га игрокам, брате. Иде мрш. Ајде. Ајде бежте у курац. А, добре, шта е било, а? Има неки проблем. Ајде бреш. Јо, знао сам да ќе да ме дочека и ова сранја што ми скачу на главу. Бре, пази ти ово. Те очи да ме сликају за Фейсбук. Нисам за Фейсбук. Те очи да ми дају шишање. Ја нисам за шишање. Те овај очи да ме скачи на главу. Те очи да ме грли, бре. Па шта очи те више од мене, јуди, бре? Нисам вам ја овде, брате, све и свашта. Да ми радите шта очи ти. Оке, брате, значи, оно, брате, и сам реко да очува се грлим. И ти, шта ми скачеш по глави? Сам реко да нема заебанци са ми. Сам реко, бре. Сам реко, ајде мрш таму. Шта ти, лего ту на душек, па си нека баја, значи. Ја кад купим душек, дормео, би ќе ти жао да, што си ми се ту нешто курчио, што би си рекол. Ало бре, шта ми скачиш по глави? Мисля ти я нека ту тетките да ми скачиш на глава. И сада да сконтам само како да угасим овај светло во струю. А. Е. А. Окей, не можемо ту да пređемо алтернативу, али ћемо да пređемо кроз негативу. Пак, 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 пак! Ево га, брате, ево кто сам га. Је. Ја, сматори. Ovo znači ljudi jako zajebana stvar. I hvala ti sjeko, brate, znači ono, to bi bilo to za ovu epizodu, ljudi moji dragi, hvala što ste pogledali klip, share, like, subscribe za još ovakvih ovih klipova, kao što je Half-Life, znači to je bio Mr. Freeman koji vas je malo eto, zabavljao, komentarisao je svašta po nešto. To bi bilo to, evo da snimimo poziciju i da vas pozdravim puno. Vidimo se, share, subscribe, bye.